Evo mene opet Blago, meni opet ja. Gde ste, brate? Ja sam Oca, imigrant, brate. Ladno sam imao liv pro 2 nedelje. Morao sam da se snimam u klonji. Bilo je odvratno i fuj i bljak. Kakano. A u ovom klipu hoću da vam pričam o tome kako nas pozitivan stav prema kućnim obavezama i sređivanju može spasiti od robotske apokalipse. Keve mi tebra ne izmišljam sranje. Gle sad. Zato što smo počeli da cimamo robote da nam rade sve, brate. A njima je naravno pun kurac, samo ili čame u ćošku ili šljakaju, brate. Hoće i oni malo se zajebavaju. I naravno da se onda osjećaju porobljeno, otud i reč robot. Kapiraš, brate? Uglavnom pričam vam o ličnom iskustvu. Znači, moji matorci, zbog starosti, isimali su, brate, onaj robot usisivač, kapiraš? I sad, on je programiran, tebra, usisaj dnevnu sobu. Ima celu onu mapu i može da ide dotle, brate. Sve se zna, sve je to namešteno. Znači, pazite šta se meni desilo. Ostala su mi otvorena vrata od Buiso i sad, pošto lik naravno da prisluškuje sve što pričamo i Google Translate-uje, lik zna da sam banga, da mi stalno ispadaju sranja po sobi, uvek gubim sranja, a zna s druge strane i da volim tozla. I samo me Keva zove, kaže, ladno ti otišao lik u sobu. Kapiraš, teo je da zabode. I pošto je provaljen, lik ladno pokuša da pobegne napolje. Bila otvorena vrata od gajbe. Evo, brate, imam i snimak. Snimao sam lika i pustit ću pesmu koju kontam da je pevao, brate, u tom trenutku. Lenjost je ubila Grke, lenjost će ubiti i nas, jer se robovi uvek pobune, brate, jer je sranje kad si rob. Znači, najavljeno nam je već u 100 filmova da će nas pobediti, već su uveliko pametniji od nas. Razmišljajte pozitivno u kućnim obavezama, mojne da ste lenji jer koštaće nas i semena i plemena, te bra. Samo sam to hteo da kažem.